Dame i gospodo, danas je održan sastanak predsjednika parlamentarnih stranaka, parlamentarne većine koja podržava vladu koju smo izabrali 4. decembra. Ovo je jedan od onih važnih sastanaka na kojima smo čvrsto odlučili da uradimo ono što traže od nas oni koji su nas glasali, što traže od nas građani Crne Gore, a to je da odbranimo pobjedu demokratije koja se desila 30. avgusta. Svi građani znaju koliko se slavilo u Crnoj Gori. Posle 30 godina smijenjen je jedan totalitarni režim. A onda se nekako krenulo i pravim putem, ali se znalo skrenuti i nekom stramputicom. Tako da danas imamo Crnu Goru koju je zadesila politička kriza. Vidimo da ta kriza postoji i u samoj vladi koju mi podržavamo, ali mi kao predsjednici stranaka parlamentarne većine uradit ćemo sve što je u našoj moći da se ta parlamentarna kriza prevaziđe, tako što smo odlučili i svakako spremili se da pronađemo zajednički jezik kako bi se sve te dionice i te prepreke koje nam se nalaze na putu se otklonile. Imaćemo vrlo brzo novi sastanak na kome ćemo raspravljati o konkretnim metodima i konkretnim predlozima za izlazak iz političke krize. Ja ne sumnjam da ta atmosfera, danas je bila veoma dobra atmosfera, jedna saradnja koja obećava da će se pretočiti u konkretne dogovore i da ćemo nastaviti da radimo zajedno sa svima onima koji žele dobro Crnoj Gori, koji žele dobra svima koji hoće da pokrenu ovaj proces otvoren 30. avgusta. Dohvatili smo se i raspravljali o temama vezanim za demontiranje duboke države Mila Đukanovića, jer znate da na mnogo mjesta, i to onih posebno važnih, i dalje se nalaze ljudi bivšeg režima, da oni sa tih pozicija upravo nanose najveću štetu parlamentarnoj većini, da nanose štetu građanima Crne Gore, da rade protiv interesa i kompanija i protiv interesa svih onih struktura na kojima se nalaze, jer misle da će, uništavajući svoju zemlju, uništavajući preduzeća, uništavajući uprave, agencije i druge dijelove samoga sistema, da će to pomoći vraćanju Demokratske partije socijalista na vlast. Evo, možemo da im obećamo u ime Demokratskog fronta, možemo da im obećamo u ime parlamentarne većine da ono što se desilo u Nikšiću i što se desilo 30. avgusta nije slučajno, nego da je Crna Gora odabrala svoj put i da se ona neće vraćati u prošlost, da je ona odabrala budućnost umjesto prošlosti i da ćemo nastaviti svi da se krećemo u tom pravcu, nezavisno od ovih izazova sa kojima se suočavamo i sa problemima koji se svakog dana javljaju. Izvolite, imate li neko pitanje? Kažete da se nadate da će kriza biti prevaziđena. Šta to znači? Hoćete li vi, ukoliko dođe u Skupštinu, glasati za smjenu Leposavića i kako vi uopšte komentarišete odluku premijera? Ima li on vašu podršku? Demokratski front je podržao vladu 4. decembra. Upravo je kolega Knežević ovdje u ovoj skupštinskoj sali i predložio mandatara Zdravka Krivokapića da bude naš kandidat i ta je vlada imala našu podršku. Što se tiče Demokratskog fronta, Demokratski front će slijediti volju naših glasača, a vidite kako je ogorčenje među ljudima u Crnoj Gori zbog ovoga što se jutros desilo u vladi. Mi mislimo da to nije dobra atmosfera, da se tako raspravlja između premijera i ministara koje je on birao, da to ne treba da se radi tako, posebno ne smije da se prelama preko koljena, pogotovo ne smiju da se uvažavaju oni predlozi koji dolaze od strane nekih nedobronamjernih adresa i Demokratski front je odlučio da on neće u Skupštini podržati razrešenje ministra Leposavića. Dakle, ako neko želi da razrešava ministra Leposavića, morat će to da uradi sa nekim drugim. Ima li još neko pitanje? Je li bilo riječi o tužilačkim zakonima? Znamo da je stav da neće podržati budžet dok se ne izmijeni budžet. Tema je bila opšta kriza i u izvršnoj vlasti i u parlamentu i odnosi između parlamentarne većine i vlade Zdravka Krivokapića i svakako da smo se dotakli i tužilačkih zakona i nadamo se da ćemo u narednim danima možda dobiti neke modalitete koji bi išli u pravcu mjere kompromisa i prevazilaženja onoga što je tačka sporenja vezano za tužilačke zakone. Ima li još pitanja? Saopštili smo i saopštavamo da ćemo u narednim danima imati konkretnije rezultate i informacije vezano za tužilačke zakone, ali ono što je nepodijeljeno mišljenje jeste da je ovakva kriza u tužilaštvu i jedna personalna zloupotreba poluga specijalnog državnog tužilaštva i samog tužilaštva takva da su smjene neophodne jer je tužilaštvo postalo četvrta grana vlasti. Ja mislim da protiv vlade najviše radi premijer Zdravko Krivokapić i da ovo što je on danas demonstrirao najbolje govori o tome u kakvoj se krizi nalazi njegova vlada koju je on predložio. Sjetit ćete se da je on saopštio da se radi o 12 apostola i da je on 13. ili prvi Isus Hrist i očigledno je počeo sa traženjem Juda u vladi apostola i meni je veoma simptomatično da se sve ovo dešava pod pritiskom ovih autokolona komitlija Brana Mićunovića i ovog Aleksandra Damjanovića koji traže smjenu ministra Leposavića i vjerujem da će sljedeći na tapetu ponovo biti Srbi, jer je ministar Leposavić Srbin. I bolje bi bilo da je Zdravko Krivokapić smijeni one ministre koji su glasali Demokratsku partiju socijalista 30. avgusta i sad se nalaze takođe u njegovoj vladi. Hvala vam. Imali pitanja još prijatno? Da ne odemo u detalje. Pričate, mislim, sastali ste se kao vladajuća koalicija. Niko od vas ima direktan kontakt s premijerom. To što vi dogovarate s jedne strane je potpuno drugačije od onoga što premijer radi. Da li, mislim, vi podržavate tog čovjeka? Imate li vi komunikaciju? Čujete li se vi s njim, razgovarate li? Ili vi oklin ono poču? Javnost je obavještena. Mi smo imali nedavno razgovore sa premijerom. On je želio da razgovara sa nama. Otvorio je mnoge teme, ali ovo što se dešava, premijer se s nama nije konsultovao vezano za razrešenje ministra Leposavića i to je ono što mora da zna javnost Crne Gore i da se on konsultovao sa nama. Vi bi pozvali premijera da čuva slogu samoj vladi, da nipošto ne povlači takve poteze, jer prelamanje preko koljena i posebno iritiranje jedne čitave populacije i posebno napad na jednog od najistaknutijih ministara u toj vladi koji je nosio i zakon o slobodi vjeroispovijesti, a znate da je upravo ova vlada konstituisana negdje na tragu onih veličanstvenih litija i čovjek koji je pripremio taj zakon, čovjek koji je pripremio i radio u izgradnji temeljnog sporazuma Srpske pravoslavne crkve i vlade Crne Gore, nije baš zaslužio ovakav odnos od strane premijera i zbog toga sam i rekao, a danas je to već učinjeno u ime našeg poslaničkog kluba, da mi nećemo glasati za razrešenje gospodina Leposavića, a ono što je poseban kvalitet, da su danas predsjednici stranaka i predstavnik Demokratske Crne Gore, gospodin Koprivica, upravo u jednoj dobroj atmosferi odlučili da pobjedu koju smo osvojili 30. avgusta nećemo dati nikome, pogotovo nećemo dati onima koji su poraženi, ali nećemo dati ni onima nedobronamjernim koji su pokušali da zloupotrebe tu pobjedu i da zbog svojih fotelja, zbog rotacionih svjetla, zbog majbaha i ne znam zbog čega pokušaju da unište veliko narodno očekivanje. To im nećemo dozvoliti.